Gradonačelnik Čačka Milun Todorović rekao je da je čestitao novim i starim članovima gradskog veća, kao i da je uveren da će svoj posao iz svojih oblasti obavljati najbolje moguće. Ovo su sve odgovorni, časni ljudi, ljudi od iskustva i znanja i ja sam ubeđen da će oni dati maksimum. Svaki resor za sebe je izazov. Ako ga prihvatite odgovorno, ja sam ubeđen da novi većnici sa starim većnicima već imamo odlično iskustvo, da će raditi savjesno pre svega, marljivo i da će građani imati interes od njihovog rada. Naravno da pored članova gradskog veća tu su i pomoćnici, zamenik i moja malenkost takođe, ali naravno načelnici uprava, direktori javnih preduzeća, direktori ustanova, preškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola, dakle velika armija ljudi koja mora odgovorno da radi posao. Ako svi radimo u interesu građana, onda će svima biti bolje. Većnici su doneli odluku o raspisivanju konkursa za izbor načelnika Gradske uprave za urbanizam. Umesto Vesne Dmitrić, koja je na lični zahtev krajem jula podnela ostavku, za vršioca dužnosti je imenovana Vera Jakovljević. Na sednici je usvojen i akcioni plan Gradske uprave za lokalno-ekonomski razvoj za period 2020-2022. godine. Ostajemo na stanovištu razvoja domaćih investitora, stranih investitora, naravno, mikro i srednjih preduzeća, preduzetnika i sve one mere koje su dali, urodile plodom u prethodnih nekoliko godina, da sa 10.500 nezaposlenih u gradu Čačku danas dođemo na 5.498 na današnji dan, što je za 186 lica manje nego pre mesec dana. Dakle, i Forward, i Viland, i naravno i svi ostali domaći preduzetnici, pre svega ono što veoma raduje u ovom teškom vremenu bolesti COVID-19, ne otpuštaju radnike, naprotiv primaju konstantnu radni odnos, stalni radni odnos i dalje naše sugrađane. Članovi veća prihvatili su predlog da se iznos od 3 miliona dinara raspodeli verskim zajednicama. Iz budžetske rezerve opredeljeno je dodatnih 3 miliona dinara za vrtić Kolibri u Atenici. Todorović objašnjava da su sredstva namenjena za boravak dece u letovalištu Ovčar u Ulcinju preusmerena na rekonstrukciju vrtića. On je naveo i da je 19. avgusta na mesta pomoćnika gradonačelnika imenovao Mirjanu Đoković i Milana Bojevića. Kako kaže, sa izborom trećeg pomoćnika se neće žuriti, ali se neće ni predugo čekati.